Najgori lažovi su oni koji su dozvolili da bude ubijen Ranko Panić. Tako se ponašala ta vlast. Zlikovački prema svojim građanima koji misle drugačije. Svako ko misli drugačije bio je prebijan, zatvaran, hapšen, maltretiran. O tome nije moglo da se čuje ni jedna reč u medijima. O tome nije moglo nigde da se čuje, jer su imali, kako je rekla Verica Barać, potpunu i apsolutnu kontrolu nad svim medijima. To se događalo u vreme te vlasti. Ti ljudi koji su ubijali političke protivnike, obično se trude da danas drže lekcije. Ubijali ljude koji misle drugačije samo zbog toga. Ljude koji su potpuno mirno protestovali, koji ništa loše nisu radili. Ubijali ih državnim potpisom. Ti ljudi su obično ti koji danas drže lekcije o demokratiji, o javnim skupovima. Ti ljudi koji su ubijali ljude koji misle drugačije u Srbiji. Ubijali ih. A nisu rešili ni jedno ubistvo. Ni policajca, ni novinara, ni bilo kog drugog političkog protivnika. To se nisu interesovali. To ih nije bilo briga. Ali su ubijali, poput Ranka Panića, one koji su se drznuli da imaju drugačije mišljenje, makar ga ispoljavali na najmirniji mogući način. Što se tiče onih protesta koji su organizovali, oni, Bogu hvala, niti su imali prisustvo policije značajno, niti su nekoga ugrozili, nismo dozvolili da dođe do ugrožavanja javnog reda i mira, imali smo samo kontrolu saobraćaja, što je bilo važno zbog drugih građana naše zemlje, ali ti skupovi nisu bili prijavljeni. I dok su oni mogli da se tretiraju po zakonu, kao spontani, niko za te skupove nije mogao da odgovara i nije ni odgovarao. Oni skupovi, i niko nije odgovarao za narušavanje javnog reda i mira, odgovaraju za neprijavljivanje skupa na osnovu zakona koje je donala ova Narodna skupština. I oni koji misle da mogu da pozivaju javno na organizaciju skupa mimo ovog zakona, a da posle toga ne snose nijednu posledicu, pa ne možemo biti selektivni u primjeni zakona. Zakon mora da se primenjuje. I zbog toga ništa od ovoga nije tačno, ništa ne stoji, ali to jeste manir ljudi koji su nekada vladali Srbijom, a svi znamo kako je bilo građanima u to vreme. O tim ubistvima saznaćemo mi mnogo ranije. Mnogo ranije ćemo mi saznati ko je sve učestvovao u raznim ubistvima u Srbiji. Kao što smo srećom saznali ko je ubio Ranka Panić. Ali vas nije interesovalo godinama ko je ubio Ranka Panić. Ni Borisa Tadića, ni sve ostale. Baš ga je bilo briga, pošto on nije nikada bio predsednik svih građana naše zemlje, njega građani nisu zanimali. Tada, kada je ubijen Ranko Panić, nije se čak udostojio da da izjavu o tome. Niste postavili ni jedno jedino pitanje. Mi za Olivera Ivanovića pitamo svakoga dana. Naši istražni organi se susreću sa svim onima koji mogu da dovedu do otkrivanja. I mi imamo iskreni interes da saznamo ko je ubio Olivera Ivanovića. Vas Ranko Panić nije interesovao ni jednog trenutka. Nije vas interesovao ni ko je ubio generala Buhu. Nije vas interesovao ni ko je ubio policijske oficire. Nije vas interesovao ko je ubio jednog novinara. Nijedno niste otkrili. Nije vas zanimalo. Nije vas interesovalo. Apsolutno nikoga nije interesovalo. Ali je zato sa državnim potpisom ubijan čovek koji se usudio da misli drugačije u Srbiji. Dok smo mi na vlasti, neće se ubijati ljudi u Srbiji zbog drugačijeg političkog mišljenja. Dok imamo mogućnost da utičemo na to, u Srbiji će vladati normalna atmosfera. Ljudi će se boriti drugačijim mislima, ali ne da budu ubijani na ulici. Kod nas imate situaciju da javni red i mir, kad ima i 5000 ljudi na ulici, ne bude narušen. Nema policije, nema kordona, nema prebijanja ljudi, nema maltretmana, suzavca, bornih kola. Ne dešava se to. To se dešavalo u vreme kada ste vi gazili ljude, kad vam je bilo svejedno kako ko živi u Srbiji, kada ste u brutalnim mafijaškim privatizacijama uništavali, desetkovali ovu zemlju, kada je Šarić bio ključni investitor, kada je Boris Tadić bio sve iz sve ove zemlje. E, to se više nikada neće vratiti. Očigledno je da gospodin Đurišić ima neka saznanja o ubistvu Olivera Ivanovića. Ja se nadam da ih je podelio sa tužilaštvom ove zemlje. Jer ako nije, on je saučesnik u ovom krivičnom delu, on je saučesnik i prikriva onog, jer zna očigledno nešto o tome što ako nije obavestio tužilaštva je i sam izvršilac
krivičnog dela neprijavljivanja krivičnog dela, a ako nije, onda je ovo politička tirada, onda je ovo floskula koja ne znači ništa, koja je isprazna, kao i ovaj tekst amandmana briše se. Onda to nema nikakvog smisla za građane Republike Srbije. Onda to nema suštinu. Onda to poručuje da je dozvoljeno koristiti ubistvo Olivera Ivanovića na najbesmisleniji, na najbrutalniji mogući način da se kaže nešto loše o drugim ljudima koji drugačije misle. A ako imate nešto da znate ubistvo Olivera Ivanovića, recite to i tužilaštvu i građanima Srbije. Pokažite šta znate, pokažite dokaz. A ako ne znate, onda sve ovo što govorite o ubistvu Olivera Ivanovića samo govori o tome dokle ste spremni da idete zbog 2% glasa. Apsolutno je netačno sve što ste sada izneli, apsolutno netačno o obezbeđenju Borisa Tadića, o broju ljudi koji su učestvali u armiji ljudi koje ga obezbeđivala, neću ni da govorim. I to dugo vreme, pošto je otišao u opoziciju. Ne ono vreme kada je bio predsednik. Nikome nismo uskratili prava da bude obezbeđen. Inače, pozivam sve, Oliver Ivanović nije obraćao ministarstvu unutrašnjih poslova, pa nemam neposredna saznanja, ali sve što je rekao bilo kom državnom organu, pozivam tužioca koji vodi istragu, pošto u našoj zemlji političari ne vode istrage za razliku od nekog prethodnog vremena, tužioca pozivam da ispita sve one koji imaju bilo kakvo saznanje o pretnjama, o onome što je on rekao, nije rekao, da to ne bude domen spekulacija, neka tužilac ispita svakog u ovoj zemlji. I potpuno sam spreman da svakoga i Ministarstvo unutrašnjih poslova i BIA i svi drugi državni organi, da svi koji su na bilo koji način mogli biti umešani u taj slučaj, da daju izjave i da pomognu u rasvetljavanju ovog slučaja i da bilo ko bude osumnjičen u ovoj zemlji, bude priveden pravdi. Bilo ko. Apsolutno nas ne interesuje kako se taj zove, kome pripada, šta je radio. Ako je učestvovao u ubistvu Olivera Ivanovića, treba da ide na 1000 godina robije. Bilo ko. I mi ne bežimo od toga. Tu je razlika. Nama nije problem da uhapsimo bilo koga za koga bude obezbeđen dokaz od strane tužioca da učestvuje u izvršenju tog krivičnog dela. I bilo ko da ga obezbedi. Nego obezbedi Eulex. Međunarodna zajednica, ja sam njih pozvao više puta, imaju svu moć na Kosovo i Metohiji. KFOR i Eulex, svu moć sveta, neka obezbede dokaze, neka ih podele sa našim pravosudnim organima, državnim organima, i mi ćemo da se uključimo u to. Mi šaljamo svakodnevno pozive, naši ljudi se sreću i spremni smo da uhapsimo ubice Olivera Ivanovića, jer nam je stalo do pravde. Vas ubice Ranka Panića nisu ni zanimale, nije vas to ubistvo zanimalo, Ranko Panić nije bio jedan od vaših. E, to je bio problem u Srbiji.